I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video na Aldin kanalu. Slušajte sad, ovo svi dobro, šta se desilo? Ređo me sad zove i kaže ovo. Ređo, zašto si me zvao? Reci ljudima. Ređo, zašto si me zvao? U čemu je stvar? Ona je moj komšija, ona je tamo kuća. Sačkaj Ređo, to ona tamo kuća? Da, jes. Pa šta se desilo, da nisi možda nešto vidio strašno? Vidio sam ga iza prozora kako je postao ko vampir i šiše krv neku moju čovjeku. 5, 4, 3, 2, 1, 0, znači... Ko je ostavio like spašenje? Ja i Ređo sad idemo prema toj kući. Da vidimo šta će se desiti. Hoćemo naići na tog vampira. Ćao. Ređo, znači to je ta tamo kuća. Jes, to je. Sačekaj, idemo polako. Prozor. Na kojem je prozor? Možeš pokazati? Evo, onaj no, da vidiš kako se šiše. Jer onaj gore mali. Da, onaj, a nas prvo zgore, ono. Dobro, idemo prema njoj polako. Ajmo. Ređo, da vidimo koga tamo. Idemo, ajmo pokucati za sve. Idemo polako pokucati, samo malo. Aj, brže, Ređo, brže. Sam pokucaj, zvoni. Makaj se, sam malo. Nema nikoga. Ljudi, počkaj. Ređo, će li neko otvoriti, ljudi moji, ja ne znam, će li sad neko otvoriti ovdje. Hajmo još jednom pokucaj da vidimo. Šta je? What the fuck? Ne, ne! Bježi, Ređo! Ređo, sakri se, brže. Brže, Ređo, sakri se. Mamo, dole. What the fuck, ljudi? Brže, Ređo, sakri se. Evo ga ljudi, evo ga Ređo, tu. What the fuck ljudi, dobro je pa nas ne vidio ovdje. Ovo je neka rupa. What the fuck? Dobro, ovo je ono što neće. Ljudi, što ćemo sad Ređo da uradimo? Hajmo ga napest. Pa, moramo se nekako dogovoriti, isplanirati. Hajmo. Ređo, moramo smisliti plan, slušaj ovako. Ja ću ići tamo, na onu stranu kući ti tamo i da se nađemo. Može. Ako ga vidiš, ti vrisni ili nešto uradi. Može. Može, evo pet ako se nikad više ne vidimo. Aj, čao. Polako, Ređo. Ljudi moji, ja ću na ovu stranu, Ređo se na onu tamo. Eno, Ređo, ljudi, viče! Šta se dešava Ređom? Ređo! What the fuck, Ređo? Ređo, ne, ne! Šta se ljudi dešava? Ređo, sačka ispašite! What the fuck? What the... Ne! Ne, Ređo! Ređo! Ljudi, vampir je ujeo Ređo, šta će se desiti sad Ređom, ja ne znam. Moramo to provjeriti. Ređo, jes dobro? Ređo! Ređo! What the fuck, ljudi, Ređo je postao vampir! What the fuck? Ne, ne! What the fuck, ljudi! Lajkujte video i prebacite na kanal ako želite nastavak da se borim protiv njih dvojice, čao!